Kao istaknuti srpski nacionalista, sa vas čerupam perje, leti vam perje nebu pod oblake, niste mi ni do kolena. Rasturih sve čega se dohvatim. Niko mi ne može ništa. Razaram Haški tribunal u celini. I ništa mi ne možete. Jer sam i moralno i intelektualno nadmoćniji. Protiv mene leka nema. I samo možete da me ubijete. I onda će se i moj grob boriti protiv vas.